Dobar dan, gledate Tri tačke. Petu godinu, evo već za redom, moj današnji gost sa grupom vrednih mladih ljudi radi na jednom značajnom kulturnom i naučnom projektu namenjenom svima, jer je TV program u pitanju. Srpska naučna televizija. Od svega što možemo da vidimo na domaćim televizijama, potpuno drugačiji program. Nije bilo lako boriti se za svoj prostor u gužvi TV programa, međutim, stvari su se značajno pomerile na bolje i sada je čini se malo lakše, čućemo. Ali nesmanjenim tempom se radi. Živojin Petrović, direktor i glavni i odgovorni urednik Srpske naučne televizije, i sa njim jedna mlada devojka koja će ući u naš studio kasnije. Živojine, dobar dan, dobrodošli. Šta se desilo? Evo, videli smo se pre tačno godinu dana u ovoj emisiji. Pričali smo o tom projektu koji je onako zaista značajan i zaista zavređuje mnogo više nego što ima. I neverovatan entuzijazam stoji iza njega. Šta se desilo za ovih godinu dana? Ovo ste lepo primetili, entuzijazam stoji iza tog projekta i to veliki entuzijazam. A za ovih proteklih godinu dana od kad smo bili kod vas u prošloj emisiji i predstavili projekat, je dosta pomaka bilo. Naime, ne samo da smo inovacijama nekim doprinili da tehničko emitovanje našeg programa bude jednostavnije, prostije i šire, što ću kasnije da objasnim, nego smo uspeli da uđemo i u sistem kablovskog operatera SBB, što nam sada daje za pravo da kažemo da smo u rangu visoko kvalitetnih televizija i možemo da se pohvalimo da smo u velikom milionskom broju domova prisutni sa našim TV signalom. Jako je važno da se to desilo i sad mnogo više ljudi može da vas vidi. Kako ste se emitovali pre toga? 4 godine je trebalo dovijati se i stići do publike. Jeste. Mi i dalje se probijemo, da kažem, zato što moram da pre toga napomenem da nas je Pošta Srbije podržala dosta. Telekom Srbije, Radio Svektor, to su kablovski operateri koji su nam dali neki početni vetar u leđa, pa smo onda tako osvajali, po znacima navoda, jednog po drugog operatera, ulazili po lokalnim mestima, dok nismo, evo, pre mesec i nešto dana, ušli u SBB. Moram da napomenem i da smo mi za sve ovo vreme rada širili našu mrežu gledanosti i na okolnoj zemlje. Tako da smo u Crnoj Gori prisutni sa našim signalom, u Makedoniji i u Bosni i Hercegovini, posebno sa u Republici Srpskoj. I evo, pokušamo i u Sloveniju da uđemo, to će biti interesantno. Pravimo neku, da kažem, regionalnu onako gledanost, zato što smatramo da obrazovanje, nauka, umetnost, kultura, sve ono što promoviše Srpska naučna televizija, nema granice i ne sme da bude ni bodljikave žice, ni nikakvih prepreka. Šta je osnov tog programa? Šta vi emitujete za one koji nisu imali priliku do sada vas gledaju? Za sve vaše gledalce koji nisu do sada upoznati sa Srpskom naučnom televizijom, koja se emituje ove 4,5 godine, ušli smo u petu, da predstavim da smo mi projekat koji je zavredio pažnju okretanjem ka mladima i ka uspešnim studentima, akademcima, umetnicima, svima onima kojima je malo mesta dato u ostalim medijima, možda ne vaša televizija, naravno u tom nije, ali u drugim ovim, da kažem, starijim nacionalnim. Mi smo se opredelili za njih, mi njih predstavljamo. Mi predstavljamo njihova umeća, znanja, mi predstavljamo njihova dostignuća, njihove škole, njihove ustanove gde rade, gde stvaraju. Mi predstavljamo sve ono što drugi mediji ne da neće, nego možda nemaju mesta, vreme i nemaju možda trenutno. Možda nemaju interesa, pošto mislim nije ono što je mainstream trenutno u medijima, pamet i mladost, već neke druge stvari. Okupiraju pažnju naših gledalaca, gledalcima se povlađuje, to je neko staro pravilo, naročito komercijalnih televizija u ovom trenutku. A jednu od tih devojaka koje ste vi nekako otkrili i predstavili javnosti, koja je zaista fantastična, mogu joj nazvati i Wunderkindom, vidjet ćemo u drugom delu emisije, ona je došla danas sa vama. A dok evo gledamo kadrove vašeg promotivnog materijala, da vidimo eto prosto kako to vizualno izgleda, ko su ovi mladi ljudi koji rade? Mi se razlikujemo od ostalih televizija u nekoliko segmenata. Pravda, jedan, našu program uređuju mladi akademci. Oni su ti koji to uređuju i svi već uče ili su završili škole iz nekih oblasti koje žele da promovišu. Pa tako imamo slučaj da devojka koja je najbolji student fizičkog fakulteta, je naša urednica emisije sa kvantne tačke. Đošović, koji je student matematičkog fakulteta, vrhunski astronomiju studira, on uređuje svemirsku tišinu. Svima smo dali da ono što oni vole, žele da to predstave i da to promovišu u našem programu.
Takođe, razlikujemo se po tome što imamo sistem emitovanja malo drugačiji. Uspeli smo da spojimo sve društvene mreže. To je nešto što je korak dalje od ostalih medija. U ovom trenutku program koji se emituje u kablovskim operaterima, a nabrojao sam nekoliko, ukupno ih je 30 koji nas prenose, taj program isti se emituje i na Facebooku, i na YouTubeu, i na svim mrežama gde je dostupno video pregled i video gledanje. Tako da imamo spoj tih mladih ljudi koji koriste te savremene tehnologije i mreže koje su sada popularne, možda nama to u naše vreme nije bilo, i ove gledalce koji su i dalje privrženi malim ekranima. Pravimo jednu novu eru i ono što je konačno po čemu se razlikujemo, a to je da ovaj projekat je probudio te mlade genijalce, probudio ih da se oni sami javljaju. I ne samo da ih je probudio, već oni sad postaju naši dopisnici. Tako što smo najsavremeniji sistem primenili da možemo mobilnim telefonima, telefonima koji su, kada kažem, pametni i imaju te mogućnosti, što mi sada, većina nas nosi te telefone, da se uključe i da se uživo u naš program jave iz bilo kog kraja sveta, naravno Srbije, sad ih ima 40 u Srbiji koji imaju šifre naše i oni javljaju, sinoć smo imali uključenje iz Šapca, našeg Marka Ribića koji se javio iz biblioteke Šabačke, pre neki dan iz Kruševca, gde su astronomi gledali mesec. Večeras imamo novo iznenađenje gde ćemo se javiti iz jednog lepog grada i svaki dan nešto novo. Oni kreiraju program, oni se javljaju uživo, a sve to koristimo putem, da kažem, štapa i kanapa, našim nekim umišljajem i domišljajem, kako smo to mogli i na koji način da napravimo. To su naši genijalci sa Tehničkog fakulteta i matematičkog pomogli nam da to spojimo, te sve mreže. Da, za te mlade ljude, pravo da vam kažem, strašno mi je drago, kao i vama, kao i pretpostavljam većini ljudi koji nas sada gledaju, to je jedna malo drugačija mladost Srbije, ne ona koju viđam u medijima, u novinama, ona koja želi da bude samo popularna, jer je to sasvim dovoljno, već su to ljudi koji su budućnost ove zemlje, koji su pamet ove zemlje, koju treba zadržati ovde. Za njih me ne čudi da s toliko entuzijazma tako mladi rade ovo, ali vi ste mi jako interesantni. Vi ste stvarno redak čovek koji je ušao u nešto neprofitno, a što zahteva strahovito mnogo rada. Ima ljudi koji se bave neprofitnim delatnostima, ali tako napornim kao što je ovo vaše svakodnevno bavljanje od jutra do mraka, ne. Kako ste vi uopšte došli? Vratite se na početak. Kako ste ušli u sve to? Slažem se da kad pogledate iz ove perspektive to izgleda čudno, ali iz one naše, kako smo krenuli kao udruženje građana, okupljali smo se sa tim mladim genijalcima razmišljajući da im pomognemo na neki način. Vi znate dobro da sam ja bio i radiomater i sad sam i pokretač nekih drugih akcija u Srbiji. Tako da i ta akcija koju sam pokrenuo pre 7-8 godina sa tim mladim akademcima prouzrokovala da jedno udruženje postane da im pomognemo da se ti mladi predstave u medije. To je bila naša ideja tog udruženja. Kada smo posle godinu dve rada u tom udruženju videli da ne možemo da probijemo medijsku barijeru i da mediji nisu baš zainteresovani da nam ponegde neku šlajfnu ili neki minut posvete, mi smo odlučili da to udruženje pokrene svoj mediji pa da se kroz taj mediji promovišu ti mladi koji nisu uspeli na onaj prvi način. I to je došlo do toga. Znači, nije u startu bila ideja da mi pokrećemo televiziju, nego se izrodilo zbog nekog, da kažem, problema na koji smo naišli. Pa kad smo videli da ta televizija ima perspektivu i da ima mogućnost i da sam sagledao neke segmente koje možda drugi tada nisu videli, onda smo se odlučili da zalegnemo i da to punom parom pokrenemo i da dođe do toga da evo danas, kažem, skoro u nekoliko miliona domova naš signal se vidi, a sada nova era dolazi da borimo se za svakog tog gledalca, da bar malo bude naš gledalac, jer to je u stvari televizija njihovih ćerki, njihovih ukućana, njihovih komšija. Upravo sam to htjela vas pitam. Imate li sliku šta je gro vaše publike? Jesu li tu ljudi srednjih godina, kao što smo mi koji se dive tim mladim ljudima? Jesu li tu drugi mladi naučnici i talentovani ljudi? Ili ima i one publike koju zapravo želite da osvojite, a to su mladi kojima će ova deca biti idoli? Vrlo teško pitanje. Zato što opredeliti se za ciljnu grupu je tako kod nas neobično i vrlo onako zahtevno. Iz prostog razloga što, vidite, mi dobro činimo i ne samo tim mladima koje predstavljamo, ne samo drugim mladima kojima težimo da ti prvi budu uzor, kao što ćete vidjeti Nikolinu i ostale mlade, da oni budu neki idol nekome drugom, već i tim roditeljima i komšijama i njihovim nastavnicima dajemo jednu pozitivnu energiju kad oni vide svoje đake, svoju decu, svoje komšije kako predstavljaju znanje, pamet, umeće. Tako da je naša ciljna grupa širokog spektra, naravno sa fokusom na ove mlade. I mogu vam reći da je neverovatan odjek javnosti.
po 500.000 lajkova. I sad ja se ovako izražavam žargonski kao... Dobro, pa usvojili smo jeste, to, da. Ali to je na bilo koju objavu o nekim lepim potezima njih, mladih i tako dalje. To znači da je narod gladan tih informacija, da je žedan tih vesti koje su, da kažem, nažalost, živjeleći u ovom vremenu, stavile negde u neki čošak ili šta znam. Mi to vraćamo, emitujemo, naravno, grešimo. Mi nemamo profesionalne ovako divne novinare kao što ste vi. Mi imamo studente koji uče da budu to odlični. I koji će da možda jednog dana zamene vas ovde, nadamo se. Tako da taj projekat naš je odskočna daska, platforma gde oni prvi put staju ispred kamere ili iza kamere, kao što su naše kolege u režiji, u montaži, snimatelji i tu probaju, tu se oni malo uče. Grešimo, ima tu puno nekih, da kažem, onako naših greškica, ali šta ćemo, to je to. Na šta ste najponosniji do sad za ovih skoro 5 godina? Pa najponosniji smo na predstavljanje preko 150 mladih naučnika, umetnika, preko 150 genijalaca. Najponosniji smo na to što imamo 40 naših dopisnika širom Srbije koji ovog trenutka mogu da se uključe uživo u program sa nekom vešću koja je interesantna u njihovom gradu, u mestu i tako dalje. A posebno smo ponosni na to što smo uneli radost i veselje u te porodice, u te decu i u te škole. Da vidite kako nas oni dočekuju kad se mi pojavimo kao Srpska naučna televizija u nekoj školi. To je fantastično, to je lepo. I tako da ćemo gledati da i u budućnosti idemo tim pravcem, iako je teško dosta i nemamo puno sponzora i donatora. Zahvaljujemo mnogo ovima koji su nam do sada posvetili pažnju, ali evo pozivamo i koristimo priliku da i druge kuće, kompanije, institucije, državne ustanove skrenemo pažnju na nas, da pogledaju, da vide šta radimo i da mikrom pomoći mi ćemo desetostruko vratiti. Pomoć je uvek potrebna kada ljudi rade nešto pametno i sa entuzijazmom i sa punim srcem. Srpska naučna televizija je tema o kojoj danas pričamo u tri tačke. Čuli ste malo pre, za nekoliko minuta pridružit će nam se i Nikolina Marković, jedna zaista izuzetna devojka o kojoj je Srpska naučna televizija nedavno pravila reportaž. Vidimo se za nekoliko minuta. Izaberite stambeni kredit Unikredit banke. Sad je trenutak. Novi SUV Peugeot 2008. Stvoren da dominira. U Active paketu opreme sa novim PureTech motorom za 158 evra mesečno. Ana Life, moja bolnica. Trudnoća, ginekologija, interna medicina. Od naših pregleda teško da može nešto da se sakrije. Opšta bolnica Ana Life u mirnom kraju Zemuna. Najteže je napraviti prvi korak, pobediti izazov, osetiti radost. Svaki naredni je kao igra. Igra koraka koja nas čini spretnijim, okretnijim, sigurnim u sebe i u pobedu. Uspešnim. Srećnim. Da zajedno stignemo do cilja. Za svaki vaš uspešan korak. Obuća Metro. Ja sam naučen da nikada ne odustajem. To sam te ja naučio zato što sam mislio da nisi retardiran. Ja sam svoj put samuraja našao. Upala mokraćnih puteva, tegobe kod mokrenja, česte urinarne infekcije. Priroda ima rešenje. Moć etarskog ulja origana u palisep kapsulama. Više od 25 godina iskustva u olakšavanju tegoba mokraćnih puteva. Nauka i priroda u službi zdravlja. Institut za proučavanje lekovitog bilja dr. Josif Pančić. Izaberite stambeni kredit Unikredit banke. Sad je trenutak.
U tri tačke pričamo o Srpskoj naučnoj televiziji, jednom izuzetnom neprofitnom projektu koji postoji već skoro 5 godina. Odnedavno je i na kablu, u sistemu SBB-a i mnogo više ljudi može da ga vidi. Moji gosti Živojin Petrović, s kojim sam već pričala u prvom delu emisije. A kao što smo najavili malo pre, danas je sa nama jedna izuzetna devojka kojem ćemo, nadam se, u budućnosti svi posvetiti više pažnje jer to zaslužuje. Srpska naučna televizija već jeste, sa mnogo velikih razloga. To je Nikolina Marković. Nikolina, zdravo i dobrodošla. Bolje vas našla. Ti si toliko svestrana, toliko stvari te interesuje u životu i toliko si u njima uspešna da je uopšte ne znam odakle da počnem. A pretpostavljam da je i tebi neprijatno da pričaš šta su sve tvoji uspesi. Da pitam prvo, Živojina, kako ste otkrili ovog wunderkinda? Iskreno govoreći, ona je sama već dala pažnju, skrenula na sebe. Igrom slučaja, moram priznati, kod Nikoline je to što je ona član Centra za talente broj 2, koji se nalazi u istoj zgradi gde se i mi nalazimo. I onda mi tu pratimo malo i njihove radove. Ali Srpska naučna televizija traga širom Srbije za talentima i genijalcima kao što je Nikolina. Ali evo, ona je baš iz Centra za talente broj 2, Beograd, gde se mi nalazimo i gde smo u istoj zgradi slučajno. Da, ti si sad 4. razred srednje škole, već si đak generacije, kako je krenulo, tako će i biti. Jel možeš da nam kažeš sad, okrenuta si i društvenim i prirodnim naukama, nekako sve pokrivaš. Šta su sve tvoji uspesi bili u poslednje vreme? Zaista ih je mnogo. Dobro, da, đak generacije sam u osnovnoj školi sad stvarno. Ima stvarno izvrsnih ljudi i to mi nekako nije nešto što čemu ja težim i za šta se borim, te titule i to. Jednostavno, ovo sve dolazi zato što ja želim da učim, da ta takmičenja nekako nije to iste neke želje za dokazivanjem, već to je nešto što spontano dolazi. E sad, odakle da počnemo? Istorija, biologija, odakle? Da, dobro. Istorija, biologija i ti predmeti, to sam se više takmičila u osnovnoj školi i nekako sam se više preorijentisala na matematiku od 7. razreda. Zapravo član regionalnog centra za talente Beograd 2 sam od 6. razreda, ali tada sam se takmičila iz srpskog jezika i onda sam u 7. shvatila da je zapravo matematika ono što mi ispunjava. I od tada i pišem naučno-istraživačke radove i tada sam se i upoznala sa time kako se to radi, koliko je to zapravo lepo, jer vi jednostavno niko vas ne ograničava, niko vam ne kaže morate da radite to, već sami birate čime ćete da se bavite, sami birate oblast, teme, sve što vas zanima zapravo možete tamo da radite. Da, i ti, znači, kao vlasnica raznih priznanja iz raznih oblasti, od kojih smo neke pomenule malo pre, čini mi se onda da misliš da će matematika biti tvoja budućnost. Pa, tako nekako. U suštini još uvek nisam odlučila šta ću upisati, ali bit će to ili elektrotehnički fakultet ili prirodno-matematički. Znači, ipak si se opredelila za prirodne nauke. Da. Moram da te pitan kako su izgledale prethodne godine, pošto pretpostavljam da ima još dece koje će se prepoznati u tome. Kad neko ima više interesovanja i uspešan je u njima, tu postoji velika mogućnost koja je potpuno logična da dete luta, da ide levo-desno ko u fliperu i da ne zna gde je njegova prava ljubav u stvari? Kako se to iskristališe? Postoji, naravno, ali to je baš to. Probate sve. Ja sam prvo išla na srpski, onda sam jednu godinu želela da probam matematiku, pošto sam u osnovnoj školi sam volela i srpski matematiku, mislim, volim i sada, ali takmičila sam se iz svih tih predmeta i onda sam jednostavno u 7. razredu, kada sam videla kako je to, ostala tu. Za to je, na primjer, meni mnogo pomogao regionalni centar za talente, jer oni stvarno pružaju tu mogućnost. Vi možete jedne godine da radite istraživački projekat iz ovoga, druge iz ovoga i jednostavno vidite šta vam odgovara. Treba sve probati u suštini. Da, i Srpska naučna televizija se tu pojavila da predstavi Nikolinu prva javnost. Evo da vidimo jedan kratki insert iz njihove reportaže o njoj. Ja se zovem Nikolina Marković i živim u Lazarevcu i ovde idem u 4. razred gimnazije. Osnovnu školu završila sam kao nosilac Vukove diplome i za generacija. Dobitnik sam Vidovdanske nagrade grada Lazarevca za stvaralaštvo mladih.
Osvojila sam mnoge nagrade, prva, druga i treća mesta na regionalnim i republičkim takmičenjima, ali najznačajnije su bronzana medalja na međunarodnom debatnom takmičenju, kao i srebrna medalja na međunarodnoj konferenciji mladih naučnika u Rumuniji iz oblasti matematike. Vukova diploma i đak generacije su došli kao nešto nakon svih tih takmičenja i nakon svog tog truda. To me je podstaklo i značilo je kao neki podstrek za dalji rad, ali opet nije to bilo ono što mi je bilo najvažnije od svega toga. Naravno, najbitnije je znanje koje sam stekla u toku osnovne škole i sve što sam ja radila do tada. Vidovdansku nagradu opštine Lazarevac dobila sam 2014. godine i to je nagrada koja se dodeljuje za stvaralaštvo mladih. Tu nagradu sam dobila na osnovu svojih dotadašnjih uspeha. Ona je jako talentovana i pametna devojčica i jako se ponosim njenim uspehom što je sve to uspela i osvojila sve moguće medalje. Pa ona je vrlo dobro dete sa velikim mogućnostima da uspe u životu, prepametno dete. Sve nade polažemo u nju, one budućnost naše gimnazije i nadam se da će uspeti dosta u životu. Lepo kad čuješ drugare da ovako lepo pričaju o tebi i da im jesi idol, a ne neki drugi koji se pojavljuju u medijima. Pričali smo o Živojini ja malo pre, ali samo jedan trenutak, evo mi dok smo pričali, ja vidim da Živojin nešto lovi na telefonu, s nekim komunicira, nešto priča. Je li to opet sad nešto što neka vaša novotarija? Mi smo sada doneli jedan običan telefon i da pokažemo vašim gledalcima kako je ekipa Srpske naučne televizije. Molim režiju da idemo u program sada u direktno Srpsku naučnu televiziju. I ovo je sada prvi put da ćemo biti uživo u programu Srpske naučne televizije. Dobar dan, dragi gledalci. Pozdrav iz televizije N1 u emisiji 3 tačke. Ekipa Srpske naučne televizije je došla da predstavi svoj projekat, a posebno da predstavi Nikolinu Marković iz Lazarevca, koja ima velike uspehe i nadamo se biće još boljih rezultata. Ovo je prvi put da se uključujemo direktno iz studija i gde će voditelj Ivana Zarić, za koje zahvaljujemo, biti sad ovog trenutka gost naš. I ja molim da se... Svi smo u programu. Pozdrav, mlade kolege. Pozdrav svima, divno. Hvala. Ovo je bilo samo eksperimentalno uključenje. Gledajte nas i dalje. Pozdrav za Srpsku naučnu televiziju. Prijetno. Bravo. I tako vi radite svoj program. Fantastično. Pa, ovo je samo jedan od načina, inovacija koju smo uneli da mogu mladi da se prijave, jave. I ovo je prilika da pozovemo sve zainteresovane koji žele da budu dopisnici, da kažem reporteri, naši saradnici širom Srbije i okolnih zemalja, da nam se jave, dobit će specijalni program koji je besplatan. I naravno, kad imaju neki internet priključak ili možda sebi već imaju neke pakete gde mogu da šalju signal, da to rade i da nam javljaju lepe vesti i lepe informacije. Savršeno. Tehnologija je jedna divna stvar koja mnogo pomaže svima nama. Ja tebe moram da pitam, jednog dana će naučna televizija o tebi snimati film, pretpostavljam, uskoro kada krene fakultet i sve te stvari. Kako izgleda jedan tvoj dan? Koliko učiš? To je nešto što će zanimati svakog tvog vršnjaka da čuje. Kako izgleda tvoj dan? Da, uglavnom su to ta pitanja, da li imam život pored učenja. Da, pa to sve zavisi od organizacije, od toga koliko obaveze imamo. Mislim da svako treba da radi onoliko koliko može i koliko smatra da je potrebno i koliko želi zapravo. Jednostavno, nekad imam više obaveza, nekad manje. Nemam određeno, danas učim od tad do tad. Sve zavisi od toga kako sam se organizovala, kako mi danas odgovara. Nekad prođe dan da ne radim ništa, jer jednostavno tako mi odgovara. Onda sledećeg dana radite više. Sve je to. Najbitnije je da radite onako kako osjećate i kako vam odgovara u tom trenutku, zato što ništa ne može na silu da se postigne. To si potpuno pravo. Već sve mora polako i organizovano i pomalo. Najbolje je pomalo. Najbolje, mislim, to je... Sad, svima je ta priča dosadna, ali stvarno... Najbolje je učiti redovno. Nekad ne mogu ni ja za školu da stignem da učim svaku lekciju odmah tog dana kad dođem kući, zato što imam neke druge obaveze možda, ali to je najefektnije, definitivno. To je kada je neko temeljno učio i onda može da sebi to dopusti. Naravno da ne može ništa na silu, to si potpuno u pravu, to svi pamtimo iz svog školovanja i nikad nije ni moglo. Ali evo, na primjer, kako bi ti motivisala nekoga kome škola ne ide baš najbolje, kako bi ga motivisala da uči?
Pa u suštini ne treba nikad odustajati, jer svi kažu ja o meni ovo ne ide, ja ovo ne mogu, ja ovo ne znam. Treba da se pita šta se ne zna. Uvek će se naći neko ko će znati da objasni. Ništa nije problem. I ne treba stati. Kao, ovaj zadatak mi ne ide, ovo ostalo je sve sigurno teško. Uvek će se naći nešto što može da se uradi. Uvek može da se radi, samo je potrebna volja. Tako je, mora da se radi i za nas odrasle to važi. Uvek treba pitati kada čovek nešto ne zna. Mnogo smo od toga izgubili u životu, mnoge su se glupe stvari desile zbog toga što neki ljudi nisu pitali. Apsolutno. I mi učimo svaki dan. Svaki dan primenjujemo nove sisteme. Ovo su genijalci koji su napravili naše nove sisteme priključenja na društvene mreže, zajedno uživo programa iz raznih država i uopšte regiona. To su sve oni uradili. Mi učimo svaki dan, pitamo, raspitujemo se i nadam se da će ova televizija, Srpska naučna televizija, naš projekat biti i uspešniji i bolji i naravno podržaniji. Vama hvala, ali i od drugih televizija i od drugih. Tako je, to je jako važno. Važno je da se pomaže ne samo u medijskom smislu, nego i nekom drugom. Jel planirate za uvek da ostanete neprofitni ili planirate možda da menjate profil svoj? Kod nas još onako, to ne znači da mi ne možemo da steknemo promet, da pravimo promet i da pravimo, jer mi se trudimo da nađemo i sponzora i donatora i pokrovitelja. Ali samo znači da mi na kraju godine ne živimo za taj profit, nego to ako nešto zaradimo, moramo da investiramo u novi mikrofon, u novi kabal, u novu slušalicu, u neke naše potrebe za taj projekat koji sprovodimo. U tom smislu. Tako da ljudi to onako još sa dozom onako sumišavosti gledaju o tome. Ali evo, primećujemo posljednjih meseci. Već nekoliko se kompanija javilo. Ne bih sada imenujem da ne bi napravio, ali hvala im puno i nadam se da će biti još lepših odaziva. Svaka pomoć je dobrodošla za nekoga ko ulaže i jednostavno pomaže, donosi nam medijski je. I pomaže da vidimo kakva je pamet ove zemlje, kakva je budućnost ove zemlje. To su ovi mladi ljudi kao što je Nikolina. Ja ti želim puno uspeha. Hvala. Samo budi tako vredna i u buduće i dobra. I želim i tvojim drugarima da im budeš idol. To je ono što je važno. A vama sve najbolje. I nadam se da ćemo se za godinu dana videti ponovo ovde i da čujemo da je Srpska naučna televizija izrasla u nešto još veće od ovoga što je sad. Ja se nadam. Hvala vama na pozivu da će za godinu dana... I opet mi gostuje, a ne samo telefon da dođe da gostuje ispred Srpske naučne televizije. Nego da ćete dovesti jedan space shuttle u naš studio. Hvala vam puno, Živojin Pavlović i Nikolina Marković. Bili su gosti 3 tačke danas. Doviđenja.